Ha? Stasera. Con Bubara Pepe Leoz. Pepe Leoz. Due Coca-Cola. Ja, a ti snimaš život? Da može plaćka da baci samo crk, gleda ne može. A nije do Bacaj nas. pa manje. Mislim da je do crva. Može. Dalje, dalje, Miša, dalje. Ja hoću, a neće on. Manje, manje. Mnogo su mekani. Mekani su crvi, imaju težinu. E. Ovo već može. A, dobro, to je to. Samo manje crva staviti. Sad ćemo napraviti puno. Evo ga žuća, spremanje merenje dubine. Bacili smo crve. Riba se već javila na hrani. Ovo bi trebalo da je dobro. Ovo je dobro. Pa ćemo da vidimo. Idemo dalje. Žuća u akciji. A? Jok, neće. Meni malo pre jedna lepa spade. Jednu promašim. I žuća. Klenče lepo. Ajmo žuki. Sreća me redovno mi u Obrenovcu. Nema veze, evo vidi se da sam uhvatio ovo kartice se sada nema već. 0.10 je podvez. Ako izvučem... Ne, nemoj, pa nemoj da pokidaš. Ako ne izvučem, ne izvučem. Bravo, žućo. Udari tako, udari. Amorfus udari gore. Bravo, žuki. Ajde, otkači ga pa da ga pržimo. Dva crva, jedan roso, jedan beli. Ne znam ko ti rekao tog crvenog da staviš, ali dobro. Udica Tubertini. Tubertini serija 19. I žuća serija 1986. Možda slikaš da pušta? Pušta, ajde. Ćao. Daj da slikate mene, jer sam nikako šorete da pošalje žore da sliku. Ne u granju da mi uđe, jedina vidi. Jao, da u granju, ne, da u granju da uđe, evo je ovde. Klen, a? Da je baš ovaj najveći. Evo uša. Poplaši ga baki da izađe. Nema veze, bila je riba. Nema veze. Bravo, Mišo. Bio je dobar klen. Nego kontra mi... Moram ovdje da mi ne bi otišao u granja. To će. Ovo možda mren. Možda mren, a? Nije ni tebi trglo. Jeste, ovo je sad vuka, lepo. Nisi vidio? Mojo. Baš lepo vuka. Mala udica, slana kajlon. Dalje mrena, a? A? Dalje mrena. Ne znam. Jes? A? Nije velika. Nije, možda je skobar. Nije velika, ali je tanak najmo. Mrena. Oooo, lepotica. Ajde, ovdje ću moći da priđem. Kad profesionalno ne ponesemo me redov, to je bitno. Nema veze. Kako uzela, lepo.
Ej, kakav. Lepotica. Ja. Uf. Ajde. Idemo. Doći će druga. E, pa da sam teo bacio na štimu koji je isto zaglavila. Ti bio tu? Đole. Na klubari. Zaglavila ovakav mašina, isto ovako. Izgubio. Ja teo da bacim oču, neću. Na ti si dođem kući, nađem neku staru, liku Miloša. Tolo krugu. I ubacim svaku. Oho, ajmo. Viš, to je taj deo. Idem kući, ne mogu što da E, imamo snimljenu, žuću, radi kamera svo vremena, znaš. Koja kamera? Po moj telefon. Pa kako može snimu? Stavio sam da snima, evo. Podnog, ima 10. A ima dolenje, nije ona sama ova. Mora ide u jatu jedin. Pa ja se nadam. Baci. Nadam da imam bar još za pola sata da možemo da pecamo. Sad ništa smo bacili, da nećemo skoro baciti ništa. Nećemo baciti ništa pak. Pa to ti kažem. Praći, ne. Malo fali. Mogu baciti sa kuglom jednom jedinom, ali... E, to tako. Ćemo da... E bre, ti je bezobrazio, bre. Snima, uhvatio snima, samo nastavi. Nastavi samo, snima. Bre. Ko bi rekao? Čuda da se desi. To je to. Dobro, mi smo došli kad ne radi, pa ovo je deseta riba. Zamislite da smo došli kad radi. Uff. Kad je bogut. Operacija Triumf. Bravo. Operacion. Da li da vratim telefon dole da snima ili? No, stavi, samo ga stavi tu. Nema, kako? Kako?